Višnja je strateški proizvod u Valevcu kod Knjaževca, ali i u još nekoliko okolnih sela. Mnoga porodična domaćinstva opredelila su se za voćarstvo, pa se osim višenja gaji šljive i vinova loza. Porodice koje su se opredelile za ovu proizvodnju imaju značajnu podršku i u zadruzi. Prošle godine je nešto ovde bilo, ove godine će da nadamo se za malo više. I tako, ove druge što su u punom rodu bile su onako prosečno. U selu uglavnom 90% imaju ljudi višnju i dobro je. Selo maltene od toga živi. Selo Valevac danas ima samo 75 domaćinstava, ali udruženi sa Kaličinom, Sokolovicom, Drečinovcem i Stogazovcem, zemljoradnička zadruga Gorica sa sedištem u Valevcu okupila je preko 90 kooperanata koji svoje proizvode plasiraju preko nje. Kada je rodna godina, to je i do 100 vagona. Na godišnjem nivou, u zavisnosti od godine, znači je između 400 i 1000 tona, znači od 40 do 100 vagona. Kooperantima definitivno smo zadovoljni, jer znate, na početku berbe uvek ide priča, aha, ovaj daje više, ovaj daje više, oni su ti koji su strpljivi, koji uvek sačekaju jer znaju da će zadruga od prvog do poslednjeg kilograma da plati sve to, tako da podnose i oni teret, znate, jer teško se posluje, ne može se u momentu da se plati, i velika je količina robe i tako da, ali polako i sve to bude. Meštani sela oko Valevca mogu se pohvaliti da imaju jedno od pet najuspešnijih zadruga u Srbiji koju je finansijski program Evropski progres prepoznao kao zadrugu kojoj treba dati podsticaj, pa će njihova donacija od 40.000 evra biti iskorišćena za renoviranje i unapređenje uslova za rad.